Maja Marinković i Bilal Brajlović razgovarali su za vreme reklama o svom odnosu. Dečko na skeneru si, rekla je Maja. Neka i treba da budem šta ti pričaju, pitao je Bilal. Ti znaš da sa mnom igranja nema, uzvratila je Marinkovićeva. Jel misliš da se igram, zato nećemo ni da brzamo, samo nemoj da budeš bezobrazna prema meni. Jedino mi se ne sviđa kad kažeš da za tebe sve igra, govorio je on. Nije tačno. Kažem da se igram sa ljudima, pogotovo ženama, jer su ljubomorne, ne vole me jer sam jaka i bitnija od njih, dodala je Maja.